Da li se novinarstvo u Srbiji suočava sa velikim izazovima? Jesu li pritisci na novinare zaista sve češći, kao i uvrede, pretnje, cenzura? I da li to zaista, kao što neki kažu, doprinosi utisku da su se 90. godine vratile? Gost emisije 15 minuta je Ivan Cvejić, glavni odgovorni urednik agencije Beta. Gospodine Cvejiću, dobrodošli u 15 minuta. Evo, kao što sam u najavi rekla, naročito su u novinarskim krugovima može čuti utisak da se atmosfera 90-ih vratila. Kakav je vaš stav o tome? Jesu li zaista novinari danas više izloženi pritiscima ili se u javnosti samo više govori o tome? Novinari jesu izloženi pritiscima i danas, kao što su to bili 90-ih godina. I bit će izloženi pritiscima i za narednih 10, 20 i 50 godina. Ne bih se složio da... Nemam utisak da je reč o nekakvom povratku duha 90-ih iz prostog razloga, jer se okolnosti društvene, moramo to da priznamo, jako promenile. Poboljšani su i unapređeni neki mehanizmi zaštite novinara i uopšte ljudi koji se bave javnim poslom. I na kraju, pritisci koji su postojali 90-ih na medije, ovi koji postoje danas su potpuno različite prirode. Dakle, nevolja je u tome što u Srbiji još nije izgrađen, ajde da kažem, nekakav društveni ambijent u kojem novinari moraju da zaslužuju neku vrstu posebne zaštite, zato što se bave poslom koji je izuzetno važan i izuzetno osetljiv za čitavo društvo. Ne slažem se sa kolegama koji zaštitu traže u državi. Odnosno, u recimo onom što se često čuje da novinari dobiju status službenog lica. To nam nije potrebno. Dakle, ako dobijete status službenog lica, istog trenutka ćete dobiti nekakve obaveze od strane države koje ćete morati da ispunjavate, recimo da čuvate službenu tajnu ili ne znam ja šta, što jedan novinar svakako ne bi trebalo da radi. Dakle, zaštita ostaje na... samim novinarima, na novinarskim udruženjima, na međusobnoj solidarnosti i kolegijalnosti, koja mislim da je jako opala i u tome i možda i najveća razlika u odnosu na 90. godine, da međusobna solidarnost medija i novinara je nekako, ajde ne kažem, iščezla, ali smanjena na najmanju moguću meru. Da, a da li je prema vašim nekim iskustvima novinarstvo ispolitizovano više nego ranije? Da li su te sprege između novinara i političara česte? Kako je vaše iskustvo? Nažalost, jeste i bojim se da će se u nekim delovima teško oporaviti od toga. Razlog za to je krajnje jednostavan. Pre svega reč je o strašnoj ekonomskoj krizi koja je, kao i sve ostale, pogodila i medije. Dakle, kad su mediji i novinari egzistencijalno ugroženi, onda je to jako plodno tlo za ovo čemu vi govorite. Dakle, za neku vrstu korupcije, za neku vrstu pravljenja savezništva sa političarima, koja naravno da ide na štetu medija. Vrlo često su novinari prinuđeni ili na neki način ucenjeni da stupaju u taj neprirodni brak. I to je šteta koja se jako teško popravlja. Mi ćemo se relativno lako izboriti sa pritiscima, bilo koje vrste, bilo da su to ekonomski ili od strane političara. Ali sa ovom vrstom korupcije, odnosno između medija, novinara, političara, kompanija velikih i tako dalje, to se leči godinama. A spomenuli smo političara, da li mislite da su naši političari svesni toga da su dužni da putem medija javnosti polažu račune o svojim aktivnostima? Imaju li naši političari tu vrstu političke svesti? Kako ko? Mislim da generalno nemaju, da ih morate na to prinuditi raznim stvarima, između ostalog i, kako da kažem, čak i pravljenjem nekakvih institucija koje već danas i postoje, recimo, da pomenem, poverenika za informaciju od javnog značaja. Dakle, nikad političar sam od sebe neće postati otvoren prema medijima. Hoće u onoj meri koliko to treba njegovoj političkoj promociji. Ali ne da ide preko toga i da, kako da kažem, zastupa, da se pojavlja kao neko ko zaista otvoreno govori. Priroda političara i politike je da što više stvari sačuva kao tajne, a posao novinara je da ih u tome spreče.
A da li uopšte naše javno mnjenje, ovako kako jeste, zahteva od političara bilo koju vrstu podnošenja računa? Jesu li građani zapravo dovoljno zainteresovani za to šta rade političari koje su oni izglasali, kako se troši novac poreskih obveznika ili ih ipak interesuju neke druge stvari koje su možda potpuno nevažne za javni interes? Tu bi trebalo da su novinari od pomoći građanima, uostalom to im je posao, da u njihovo ime postavljaju pitanje i otvaraju teme koje se tiču pre svega građana. Građani nemaju, ajde kažem, obični građani, nemaju načina, mehanizme, imaju, ali ne toliko efikasne da bi mogle da dobiju odgovore na važna pitanja koje ih zanimaju. Mene tu brine jedna druga stvar, to je da sve više novinara i sve više medija ne pokazuje želju da se time bavi. Znate, bivaju, ne znam, ima prilika, postoje pres konferencije, skupštinske sednice, razni intervjui i tako dalje, sve češće vidite da novinari nemaju pitanja. To je jako zabrinavajuće. Vi ste bavljanjem poslom novinara dobili nekakvu vrstu društvene legitimacije da možete postavljati pitanja kome god hoćete i koje god hoćete, a vi to ne iskoristite. To je jako opasno. Dakle, mislim da svako onaj i ona redakcija, oni urednici, oni novinari koji dođu u takvu priliku da mogu da propituju političare bez razlike koje i bilo čemu tu priliku ne iskoriste, oni se ne bave svojim poslom. Da li to znači da u Srbiji, recimo, nedostaje hrabrih novinara? Pa možda i hrabrih, ali možda, znate, nije nikakva hrabrost da dođete negdje da radite svoj posao. Mislim da su vremenom, a to je takođe posledica pritisaka i one pominjane loše ekonomske situacije, dosta novinara došlo u neku vrstu opreza i obzira prema, pre svega, političarima, smatrajući ih da nije primereno, da nije dobro, da nije okej postavljati im teška pitanja. Situacija je potpuno obrnuta. U mojoj redakciji, recimo, dosta truda ulažem u to da pre svega mlade kolege nekako pripremimo za te situacije i da ih okuražimo, da im se ništa neće desiti ako postave onako jedno, dakle, kompetentno, dobro formulisano i pitanje koje je oštro. Pa ako političar bude neprijatno, šta da mu radim? To mu je posao. Ali novinari su evidentno pod ekonomskim, političkim pritiscima, loše plaćeni, izloženi pretnjama, uvredama itd. I često prinuđeni da zarad nekih privilegija ili možda čak očuvanja sopstvene bezbednosti prave neke kompromise. Koliko je u ovakvim problematičnim okolnostima dozvoljeno, opravdano praviti takve vrste kompromisa i prosto narušavati nekakve kodekse i pravila novinarske profesije? U situaciji kada osetite da trpite pritisak pa napravite kompromis, onda ste izgubili. Onda, dakle, ta druga strana je svakako pobedila, ona očekuje od vas kompromis. Dakle, da sam ja, ne znam, političar ili bogati biznismen ili već ne znam šta, ja bih najviše volao da dobijem takav ishod. Da novinar, odnosno mediji sa mnom napravi kompromis. Da, potrebna je tu i izvesna hrabrost. Ne ona kao, opet, da se vratim na ono pređašnje pitanje o 90-im, ne u tom smislu kao 90-ih godina, ali hrabrost da u svojoj glavi raščistite čime se vi bavite. Nema nikakvog razloga da novinar strahuje da će mu se nešto desiti ukoliko postavlja pitanja. Možda bude teško, možda bude vike, galame, možda bude uskraćivanje oglasa vašoj televizijskoj kući ili radio stanici, možda bude druge vrste pritisaka, možda ne dobijete intervjue od nekih ljudi koji bi trebalo da govore za vas, ali to je cena koju ćete da platite ostavši na, ajde da kažem, na pravom putu. Uvek se plaća cena. S druge strane, uvijek dođe moment za naplatu kada, recimo, znate, ni političari nisu večni na svojim funkcijama. Hvala Bogu, u posljednjih, ne znam, 12-15 godina smo imali priliku da ih sve do jednog vidimo i na vlasti i u opoziciji. Dakle, i oni pamte situacije kada su bili bahati i bezobrazni. Neki od njih su, ja sam uveren, i ostali bez vlasti zbog svog bahatog ponašanja prema novinarima i medijima. Dobrim delom. Sećaju se tih situacija i vraćaju se kao maca na vratanca, da sa drugom pozicijom naučene lekcije. Neki ni ne naučavaju i to je onda njihov problem, ali budite sigurni da će doći dan kada će vam se praviti i reći, znaš šta, onda si bio u pravu i ja sam preterao i izvini.
Ali šta je onda potrebno novinarima danas u Srbiji da bi bili više kritički nastrojeni? Da li možda bolje plate ili možda bolje neko etičko obrazovanje ili nešto treće? Sve to zajedno i tim redosledom kojim ste vi kojim ste govorili. Ne možete očekivati od novinara koji ima platu od 200-300 evra, bavi se ekonomskim pitanjima, da u nekom dugom periodu bude oštar, neprestano u toku sa tim šta se dešava, da postavlja gadna pitanja i tako dalje. On je veoma podložan ne samo korupciji, ne u smislu novca, da će nekom da mu dan novac, ali će ga povesti na putovanje, na ručak, malo će da ga tetoši i tako dalje. I onda već imaju neku vrstu obaveze prema tome. Ekonomski nezavisni novinari koji dobro zarađuju, stabilno funkcionišu, to je kao da imate mizerno plaćene, ne znam, pilote ili hirurge, možda nije lepo poređenje, ali društvena uloga koju novinari obavljaju je do te mere važna da je najgore, mislim, jedna od najgore stvari koje možda im se desi da imaju slabe zarade. S druge strane, nedostaje te hrabrosti i kuraži o kojoj sam govorio, da prema javnim funkcionerima novinari imaju odnos kakav treba da imaju, a ne odnos nekakvog savezništva, partnerstva ili ne znam nija čega. Malo pre ste spomenuli solidarnost među novinarima koja je u opadanju. U Srbiji nema novinarskih sindikata. Da li bi formiranje nekog takvog sindikata zapravo pomoglo da novinarstvo u Srbiji funkcioniše slobodnije? Pa moguće da bi, zato što ako bismo uzeli modele nekih od, recimo, zapadnoevropskih sličnih organizacija, moguće je da bi, zato što manje više sve redakcije imaju iste probleme. Mi imamo novinarska udruženja koja nekad ispunjavaju svoju ulogu, a nekad, boga mi, promaše temu. Ok, bave se poštovanjem kodeksa, pritiscima i tako dalje, i tako dalje. Ali to što ste pomenuli, novinarski sindikat, neko ko bi vodio brigu o ekonomskoj stabilnosti novinara, je nešto što, odnosno udruženje koje bi se time bavilo, je nešto što bi svakako pomoglo, a i s druge strane onima koji o tome odlučuju bi možda bila neka nova vrsta, pod znacima navoda, pretnje, odnosno neka vrsta alarma da moraju ozbiljnije da se pozabave ovim poslom. Većina medija u Srbiji je na tržištu i tu vladaju onako, kako da kažem, prilično zverski i uslovi iz džungle, nažalost. Kao i u mnogim drugim poslovima. Mnogi od medija se tome ne snalaze. Nažalost, velika je kriza. Ja se bojim da će mnogi od njih u toj krizi prestati da postoje. Da će mnogi ljudi prestati da se bave ovim poslom. Konkurencija je strašna, ali mislim da je problem u tome što u toj konkurenciji nisu prioritetni kvaliteti, obrazovanje, poznavanje posla, hrabrost i tako dalje, već neki drugi koji možda nisu kvaliteti. Dakle, možda neko dobro stoji s nekim političarem, pa mu je to kvalifikacija da postane novinar. I evo, pošto nam je ostalo još malo vremena, s obzirom na to da ste vi dugogodišnji novinar, koji bi bio vaš savet novinarima koji danas funkcionišu u ovim uslovima, u teškoj društvenoj, ekonomskoj i svakoj drugoj situaciji, a koji se bave ovim poslom? Kako da oni u ovakvom kontekstu svoj posao obavljaju što profesionalnije? Pa moraju da se suoče sa tim da nije glatko i da će neke žrtve morati, odnosno neku cenu će morati da plaćaju. Ako je u pitanju, prvi savjet je da, ako mogu bilo kome da dajem savjet, da ne očekuju da će se obogatiti ili da će zaraditi nekakav ozbiljan novac baveći se novinarstvom. Dakle, to je nešto što u ovom trenutku stvarno obeshrabruje mlade ljude da se time bave. Znači, imate svoje potrebe, prohteve i tako dalje, ali u nekom kratkom roku vi od ovog posla ne možete napraviti. Postoji nada, naravno svuda, postoje znaci ozbiljni da se u svetu medijska industrija oporavlja i ponovo počinje da bude vitalna i živahna. Svakako će se to dogoditi u Srbiji, pre ili kasnije, ja se nadam pre. Ali nedostaje nam i malo te hrabrosti, malo drugačijeg odnosa prema ljudima koje mi plaćamo kao građani. Dakle, ta svest još uvek ne postoji dovoljno jasno izražena. Javni funkcioneri su ljudi koji su nama na usluzi, jer ih mi za to plaćamo. To je osnovna neko polazište koje, nažalost, i novinari često zaboravljaju. I, s treće strane, mislim da je sjajno baviti se ovim poslom, pogotovo
ovih dana i godina, jer je pre svega tehnološka revolucija, a i uopšte sistemska neka velika revolucija u medijima, tolike promjene donela da ovo čime se danas novinari bave je nešto, po mom mišljenju, potpuno spektakularno, dopušta neverovatne mogućnosti. Na kraju krajeva i vaš medij je možda najbolji primer kako može dobro da izgleda savremena, moderna medijska redakcija koja koristi sve alate koje su joj pri ruci. Moram samo još ovo da vas pitam. Znači, kad biste mogli da vratite vreme, da li biste se ponovo bavili novinarstvom i zašto? Sa ovim iskustvom sadašnjim i sa pritiscima kojima ste verovatno bili izloženi. Pa volim svoj posao jako. Ima tu mora i neke doze entuzijazma da postoji sve vreme, bez obzira i kad su najsrećnije vremena u smislu financija bila, morali ste da imate nešto preko toga. Pa ne znam, ja uvek nekako pomislim da kad bi nekim čudom se to desilo, da dobijete još jednu priliku, pa ne bi se bavio ovim, verovatno bih radio nešto drugo zato što ovo znam i prošao sam. Šalim se, posao je potpuno sjajan, ja ne znam čime bi se drugim bavio, ovim se bavim 20 i nešto godina, stekao sam tu puno prijatelja, stekao sam neko iskustvo, bilo je tu raznoraznih situacija koje vam daju i neko i životno i profesionalno iskustvo i mislim da je reč o profesiji gde ljudska kreativnost, talenat i borbenost možda najviše mogu da dođu do izražaja. Ne bih mogao da zamislim da radim nešto drugo. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Moje ime je Marija Vučić, a vi ste gledali 15 minuta.